Još jedan čudan dan završava se na najgori mogući način. Evo, pogledajte. Tu je negde oko 8:30, 8:15, nemam pojma koliko je. Danas je četvrtak, 1. jul. Posle svega što se dogodilo danas, evo šta hoću da vam kažem. Ja se ne bavim improvizacijom u životu. Ako je istina, onda je istina. Ako je laž, kazat ću vam da je laž, pa makar zbog toga patio. Mene su tako moji vaspitavali. Ja se nadam će jednog dana, makar i kad me ne bude bilo, biti potpuno shvaćen. I onda ćete razumeti i da li me neko kupio, i da li sam prodana duša, i da li sam nečiji. Ja sam vaš, ja sam Piroćanac, ja sam deo ovog grada. Saša Panić, dečko koji ima svoje vrednosti, pa ja poštujem, bio sam mu i predsednik kluba dok igrao košarku, znam mu i narav, znam da nekad kad odluči dolazi u minut do sedam, a mi ga čekamo da igra utakmicu, pa se onda ponaša kao jagnje. Dakle, dečko koji nije loš, koji je dobar kao čovek. Saša je danas je 1. jul, izašao da govori ono što je trebalo da govori mnogo ranije. Nažalost, dva simbola karakterišu sve ovo što je vezano za ovu reku. To je smrt i to je život. Objasniću. 22. februara u 14 časova utopilo se u ovu vodu jedno dete. Poznao sam i njenog roditelja, njenog oca i sestru i bio na sahrani. Jer sam želeo da sebe, svoju dušu napunim i izrazim poštovanje. Od 22. februara, dragi moj Sale, do danas, da te pre jedno mesec i po dana nisam doveo tamo na kanal, ti i tvoj odbranimo reke Stare planine i Ćuta koji je danas došao, ništa niste rekli. 22. februara popodne je trebalo da se pojavite tamo. 23. februara sutradan da se pojavite tamo. Kada je Masher Malikzad takođe se utopio 15-20 dana kasnije tamo u martu. I tada je trebalo da se pojavite. Nije vas bilo. Smrt je bio razlog da podignemo glas. Izgubili smo jedno dete. Apsolutno nisam bitan ja. Apsolutno, kunem se, nisam bitan ja. Bitno je da je trebalo držati neku tenziju, neki nivo, tražiti od ovih gore da reše problem, da još neko tako ne završi kao što je mala Anđela završila. Niko od vas, dečko, se nije pojavio. Silom sam te doveo, silom, ne. Ubedio sam te da dođeš tamo da pričamo. 16-17 subota sam dolazio. Ne ja, neko ko voli Pirot, a zove se tako kao ja. I slao poruke, i pitao, i Vladana Vasića, i pitao Aleksandra Vučića, i Anu Brnabić, i ministre, i ne znam koga. Ljudi, zaštitite nas. Ova reka ubija, ova voda ubija. Prošlo je vreme i došlo je vreme za život. Došlo je vreme da se živi na nišavi.